I veliki pozdrav ljudi. Evo nas ponovo u Aca Gaming ljudi. Danas ćemo malo igrati Clash Royale. Ljudi, danas u Crown chestu sam dobio, nije mislim Legendary, nego Mega Minion ljudi. Ljudi, dobio sam Mega Miniona. Uz ovaj deck on ide. Znači, ja sam vidio od lika, od Zoro, od njega sam vidio ovaj deck. Zato što je igrao sa jednim njegovim, nemam pojma, friendom. I on mu je dao taj account da on isproba Sparkija. Ja sam imao Sparkija, nisam znao koji neki dobar deck. Pa sam vidio od njega koji deck ide, a umjesto Wizarda ide Mega Minion. Ali ja nisam imao Mega Miniona, pa sam stavio Wizarda, tako da... I onda ja igrao sa ovim, osvajao sam i dobro je bilo sa ovaj chest. Mislim, dobro je bio sa ovaj deck. I dobio sam, mislim, za 5 minuta sam dobio 10 kruna, zato što je Sparky i ovaj deck nevjerovatan. Hvala puno Zoru što je snimio onaj klip, mislim, kako se beše zove, Lazaru. Hvala puno zato što je snimio onaj klip sa Sparkijem. Tako da ljudi, idemo ovako. Evo, pozdrav Aleksu, pozdrav, ja pisam za snimio. Veliki pozdrav za Alex. Ne znam kako se baš tačno zove, ali Alex. Pozdrav za Cro Srbija. Pozdrav za Alex. Tako da, samo da vidim ko mi je tražio da ga pozdravim u klipu. Samo da se setio. Čak samo se podsjetim. Nije Pavle. Da. Pozdrav za Dragon JT. Da, taj dečko mi je tražio pozdrav. Idemo da gledamo Friendly. Kako se boru. Već mu skinuo. Bravo, znači, Cro Srbija ubije, znači, dečka. A ovo nije trebao da pusti sad da ide na ovu stranu, ovo na ovu stranu, ne, nego svi zajedno su trebali da idu, vidiš. I šta sad ovo? Eto. Sad čovjek potroši eliksir. Ima 7 eliksira još, tako da sad će da pusti ovo da mu to rade, a sad će Fire Spirit da mu dade u kulu. Kako sam znao, a da su level 9, iz 2 hita mora da se ubiju. Brate, ti pustio balon, a dečko ima Inferno. Neće moći da stignem do kule. Da, gleda. Ajde baci sada musketaricu. Znači, predao se lik, tako da... Nije mu ni dotakao to. Pozdrav za Cro Srbija. Pozdrav za Aleksu i to bi bilo to, ljudi. Nije smio da mu dotakne to. Nema veze. Tu je samo igra. Idemo jedan battle za klip i to bi bilo to. Ajde. Elixir kolektor bacamo čim dobijemo 9 ovih. Da.
Idemo. On baca vič, minu peku. Vič je gotova, mini peka je gotova, ali skinuo mi dosta hit. Dalje moguće, bacamo. Ne, brate, ne, samo nemoj da ti, oj, ne, brate, ne mogu, nemoguće. Ode meni tower. Sad ja mogu da se slikam. Nije dobro, ajde, 80 healthy. Pustamo ljudi iz Sparkija. Ovaj dek je mnogo dobar, samo da smo ga lepo iskoristili, ali mi to nismo lepo ga iskoristili. A daj, brate, nije stigao, fuck you. Uništio barem miner. Kako mi krijeva, ljudi. Ajde, Wizarde, please. Please, Wizarde. Au, brate. Dečko zna da igra. Ali sad će baciti mini peku. Nadam se, neće. Bacamo ovako i ovako. Sad smo ga najebali. Evo, bacamo. Strele, Eros, stigni. A ne, brate, sad će, ja mislim da neće ni udariti. Pa, znao sam. A jebote. A ovo je mnogo što je mnogo loše, ljudi. Ljudi, mogli bi mi samo da se sad branimo. Ako nešto uspemo, ja mislim. Da probam. Bacit će minera, znao sam, tako da smo se odsjebali. A daj, što sam bacio Wizarda? Au, brate. Možda i nije loše. Samo da... A ne, ode. Ode Sparky. Ode, brate, znači, ode. Kako stoji on ode. Sparky nema šanse tu sa njima, tako da... Šta bre? Pobedili smo, ljudi! Jupi! 29 trofeja. 3 krune. I to je to. Da imamo sada. Ajmo sa Alexom jedno i to je to. Ako neko drugi, ja ću se predam, neću igram sa nekim drugim, hoću sa Alexom, evo jeste Alexa. Tako da Alexa, sad će vramu, ja, ajde, znaš mi ljudi da ga pustim, pa neću da ga pustim, ajde, šta mi. Da ne kaže posle, pustio me zato što pobeđe, ja to ne volim. Bacio je bombera, a ispred bombera će da spravi nešto drugo, tako da znam tačno, ajde pustit ćemo, ne znam sada, znači znao sam, evo bacamo to, da ne može da stigne, stići će. Udarit će, evo je balon me sjeba. Pucaj bre, pucaj, baci glutanta, giant pitch. Daj se! Najmanje healtha je mu ostalo, A dobro, ajde.
Ići ćemo na 3 kruge. Tako da, nije loše ovo što je uradio. Bacamo sparke tamo. Nemoj nju, ja ću nju. A što si prekretenu nju, jebote. Ljudi, evo ga, sad će, sad će onda baci Gianta. Ne, neće. Sjebao sam se. Sjebao sam se. Daj, ne, ljudi, sjebao sam se, ode mi kule. Bravo, pobedio si me u klipe, znači, svaka ti čast. Evo, brate. Dobro, da smo igrali, šta je ovo? Što ste kika? Ko je kikao? Ganja neki. Ganja? Evo to, pozdrav za Ganju, jebam mu ja mater. Šalim se, ljudi. Nije treba samo da je kikuje, jer će lider posle možda i njega da kikuje. Znači, veliki pozdrav za Aleksu, ljudi. Ljudi, znači, pobedili smo jedan put ono, znači, ljudi, veliki pozdrav za sve vas. Vidimo se u sljedećeg vrlo brzo. Post.